Pola 10 ujutru. Prnjavor kod Kragujevca i manje nekadašnje zemljoradničke zadruge na magistralnom putu Kragujevac-Batočina. Ulazimo na prijemnu stanicu i skladište firme MM155 koja se bavi otkupom vune i zatičemo već uzavrelu atmosferu. Naime, jedan kamion parkira na istovar, drugi ulazi na kapiju i ide na vagu. Nedugo posle stiže dupke pun kombi, a potom još jedan kombi sa prikolicom. Petoro radnika užurbano istovaruju pristiglu vunu, dok vlasnici firme nadziru ceo posao, mere koliko je pristiglo vune i po saznanju te informacije žure u kancelariju, ne bi li što pre isplatili svoje partnere. Sve ovo znači samo jedno, sezona otkupa vune je u punom jeku. Vremena za odmor do zime gotovo i da nema. Ove godine je krenula ranija sezona, početkom aprila. To su obično farme gde je najkvalitetnija vuna. Znači, šta znači najkvalitetnija? Najkvalitetnija vuna je od mikronaže. Znači, to su kvalitet vune od 27 mikrona pa do 32 mikrona koje nama najviše odgovara i tržištu sada odgovara. Sve grublja vuna, nemamo prodaju za tu vunu. Mi otkupljujemo znači i tu vunu, ali je cena mnogo niža od toga. Sve se primi ovde, znači ne može, nije samo, neko pomisli da je to samo istovar. Ne, to se i vrši prijem, znači sve se pogleda, svaki džak mora da se pogleda. Jer ne sme da uđe ni mokra vuna, da je veliki problem mokra vuna, znači da uđe kvalitetna vuna, suva vuna, da ne bi upropastila znači drugu vunu. Bukvalno mi ovde živimo. Možda zarada od prodaje vune ovčarima ne znači mnogo, ali ipak Dragan kaže da ni ta para nije za bacanje i savjetuje ih kako da što više zarade od svoje vune. Treba obratiti pažnju i skrenuti proizvođačima prilikom šišanja, da vode računa o kvalitetu šišanja, to jest da je najbolje šišanje mašinsko šišanje ovaca i ne treba šišati u slami. Znači, odmah se možete vidjeti šta znači čista vuna kad je dobar domaćin. Kad je loš domaćin, onda dolazi prljava vuna i to smanjuje cenu samog proizvoda. Naravno, kvalitetnija vuna donosi ovčarima veću cenu. A kako se našim domaćinima čini, do sada otkupljena vuna je izuzetno kvaliteta. Vuna ove godine je dobro kvaliteta. Znači, suva je, čista je i da vam kažem da je bolja nego prošle godine. Mnogo je lakše za rad i onda je i bolji kvalitet. Kad vršimo isporuku, mnogo je bolji kvalitet. Cena vune možda nije kao 2016. godine, kada su ovčari bili prezadovoljni, pa se zato danas preodlučuju za robnu razmenu, uzimaju kamenu so za svoja grla u zamenu za vunu. Prethodna godina i ova godina imaju sličnosti. 2016. je bila malo napornija, jer se tada tražila više vuna. Znači, traži se sada već od prošle godine i ove godine, ne traži se mnogo vuna. Znači, i onda cena, da vam kažem, miruje cena. Znači, nije se ništa menjalo od prošle godine. Imanje u Prnjavoru, pored domaćih ovčara, počeli su da posećuju i italijanski otkupljivači vune u potrazi za kvalitetnom sirovinom. Međutim, kako sada stvari stoje, Zečevići će ostati verni svojim dugogodišnjim partnerima iz Bugarske. Sa bugarskim partnerom, znači, saradnja je da oni uzimaju, znači, uzimaju kvalitet i prvu, i drugu, i treću kategoriju vune. Dok italijanski kupac, on bi tražio samo najkvalitetniju vunu. Jeste veća cena, ali nama više odgovara ovaj način saradnje. Iako je zima period kada ovde gotovo da nema posla, u planu našeg sagovornika je ipak da se naredna zima provede radno. Pa ja se nadam, ako bude ovako kao što je ova godina, da ćemo doći da proširimo malo kapacitete svoje. Znači, što se tiče magazinskog prostora, jer dolazimo već do problema sa magazinskim prostorom. Evo, druga polovina maja, mi smo preko 350 tona već otkupili vune. Znači, to se nalazi u skladištenim lagerima i sukcesivno, znači, radimo baliranje i vršimo otkup i dalje. Znači, to je, možda, pretpostavljamo da je to jedna neka trećina, možda trećina, što planiramo otkup ove godine. Pola 12, istovareni kamioni i kombi. Momci uzeli malo predaha, zapalili cigare. Skupljaju snagu za narednih par sati rada. Tako sve do popodne. A onda opet sve isto i sutradan.